Ona nagrada iz 2018. zaista čini svima čast i zadovoljstvo, stavljena osmehe na lica, ali ona još više obavezuje. I mi nastavljamo sa tim preduzetničkim radom, tako da već sutra u Nišu imamo takmičenje iz preduzetništva, gde ćemo imati dve ekipe, o čemu ćete biti podrobnije obavešteni tokom narednih dana. Ali su deca spremne i očekujete dobre rezultate, ili da? Naravno. Ja što ga gledam, rezultati nisu primarni u prosveti. Naravno, svi volimo da dobijemo neku nagradu, ali mi kao odgovorni ljudi, vaspitni ljudi, vaspitani ljudi činimo da vaspitavamo tako i decu, i samim tim taj neki, nemamo sportski značaj, da li ćemo osvojiti prvo, drugo ili treće mesto, bitno je ono druženje, razmena iskustava, razmena mišljenja i ostvarivanje dobrih i poštenih ljudi.